Dobro došli na Film ukratko. Danas gledamo rezime francuske romantične komedije pod nazivom Fanfan iz 1993. godine. Zavalite se i uživajte jer krećemo. U Parizu, u Francuskoj, Aleksandre živi sa svojom verenicom Lorom već 5 godina. Kada mu Lora pokloni par papuča za dan zaljubljenih i njihovo intimno vreme zajedno nije tako uzbudljivo kao nekada, Aleksandre se konačno pomiri sa činjenicom da je njihova strastvena veza postala ništa drugo do dosadna rutina. Pošto mu je potreban odmor od Lore, Aleksandre odlučuje da ostane nekoliko dana u kućici na plaži koja pripada njegovim prijateljima Ti i Modi. On stiže tokom olujne noći i šokiran je kada vidi ženu kako ulazi unutra kroz prozor i hoda na rukama. Ispostavilo se da je ovo Fanfan, unuka Aleksandreovih prijatelja. Aleksandre je čuo za nju u prošlosti i smatra da je interesantno što se nikada nisu upoznali, pa Fanfan ističe da ju je Mod upozorila da Aleksandre nije baš božji dar ženama. Fanfan takođe objašnjava da se školuje za parfimera poput Mode i da joj ne smeta kako Aleksandre miriše. Pošto postoji samo jedna soba za goste, Fanfan insistira da treba da dele krevet jer nisu životinje da bi spavali na podu. I dok je Aleksandre u početku neprijatno zbog te ideje, Fanfan se predomisli i optužujući ga da je se plaši. Na kraju se ispostavilo da je prihvatanje da dele krevet loša ideja jer Fanfan neprestano gnjavi Aleksandrea umesto da ga pusti da spava. Uprkos ovim smetnjama, sledećeg jutra Aleksandre ne može da prestane da gleda Fanfan izdaleka. Fanfan je svesna da njihov mali plan od sinoć nije baš uspeo, pa nudi jednostavno rešenje da izbegne ponavljanje te greške. Vodi Aleksandrea u napuštenu kuću koju ona naziva svojim tajnim skrovištem, gde se druže i uživaju u svakom trenutku. Prođe nekoliko dana i Aleksandre se seti da bi trebalo da se sastane sa Lorom i njenim roditeljima, pa žuri nazad u Pariz. Kada uđe u svoj stan, sa iznenađenjem zatekne devojku koja ga čeka. Ispostavilo se da je to Lora u kostimu. I Aleksandre veruje da je to prilika da ponovo obnove njihovu vezu, ali Lori je dosadilo čekanje i želi da ode na večeru što je pre moguće. Kada stignu do kuće njenih roditelja, Aleksandreu postaje loše kada vidi njene roditelje zaglavljene u dosadnom braku i brine se da li će to biti i njegova budućnost kada Lorin otac insistira da preuzme porodični posao, što ispada da je pogrebno preduzeće. U međuvremenu, Lora priznaje majci da joj se sviđa Aleksandre i da želi da se uda za njega. Nešto kasnije, kada se Aleksandre vrati kući svojih prijatelja, priznaje Ti da voli Fanfan, ali nije siguran da bi trebalo da krene za njom jer mu je dosadilo da uvek pada u isti obrazac. Sve njegove veze u početku su bile zabavne, ali na kraju je strast zamrla i postaju dosadan par zaglavljen u rutini. Ti ističe da ni izlazak samo za jednu noć ne bi bio zadovoljavajući, Aleksandre konačno dolazi na ideju, platonska ljubav. Udvaraće se Fanfan i izvoditi je na fancy sastanke, ali je nikada neće ni poljubiti ni priznati joj ljubav, tako će uživati u uzbuđenju u kojem se nalazi i u neostvarenoj želji, izbegavaće banalne aspekte odnosa, poput glupih svađa oko sitnica. Održavajući to platonski, on takođe tehnički ne vara Loru. Za njihov prvi sastanak, Aleksandre kupuje Fanfan cveće i vodi je u otmen stan da večeraju. Odlično se provode zajedno i bolje se upoznaju, uključujući male detalje poput činjenice da Fanfan ne može da plaća kiriju. Kasnije uveče, Fanfan shvata da je Aleksandre lagao i da ovo nije stan njegove porodice, pa priznaje da je želeo da joj pruži luksus koji zaslužuje. U tom trenutku dolaze pravi vlasnici, a Fanfan je toliko dirnuta Aleksandreovim gestom pa mu pomaže da slaže da je došlo do nesporazuma oko kirije pre nego što su pobegli. Nakon toga, Aleksandre ubacuje Fanfan u svoj auto i vezuje joj oči, tvrdeći da je vodi čak do Beča. Istina, on je vodi u televizijski studio, gde je postavljena specijalna bina kako bi izgledala kao Beč 1813. U kostimima iz tog perioda, Aleksandre i Fanfan plešu valcer i igraju se pretvarajući se da su napadnuti kao u većini slučajeva u tom vremenu. Sve je to zabavno i divno dok Aleksandre ne predloži zdravicu za njihovo prijateljstvo, razočaravajući i uveliko povređujući Fanfan. Kada se noć završi, Aleksandre nudi da odvede Fanfan kući, ali ona mu uzvraća tražeći da je ostavi kod Pola, njenog prijatelja vajara koji proučava Fanfan bez odeće. Kasnije, kada se Aleksandre vraća u svoj stan, zatiče Loru budnu i čeka ga, već sumnjajući da je vara. Aleksandre je iskren i priznaje da je izlazio sa drugom ženom, ali se kune da je sve to striktno platonski. Njihov razgovor nekako postaje rasprava o tome koga pozivaju na svoje venčanje, što je navelo Loru da se zapita šta im se dogodilo. Aleksandre obećava da su dobro i da su to samo godine, a zatim pokušava da joj odvrati pažnju tako što postaje prisan sa njom.
Sljedećeg dana, frustrirana Fanfan govori Modi o tome šta se dogodilo, navodeći Mod da shvati da ona ne zna za Loru. Kada Mod objasni da je Aleksandre veren, Fanfan se još više naljuti i obećava da će se koncentrisati na njene ispite kako bi zaboravila na njega. Međutim, Fanfan je slaba na Aleksandreov šarm i nastavlja da se druži sa njim, čak i ako je frustrira što ne može da ga ubedi da dođe u njen stan na kraju svakog sastanka. U međuvremenu, Aleksandre posjećuje Fanfaninog stanodavca da joj tajno pomogne oko kirije i saznaje da je stan pored njenog prazan. Na kraju se Fanfan umori od ove igre i pozove Aleksandrea da popiju piće u baru, gde ona priznaje da zna za Loru i daje Aleksandreu ultimatum. On mora da bira između Lore ili Fanfan. Aleksandre insistira da samo želi da budu prijatelji, ali Fanfan objašnjava da ona osjeća miris njegovih hormona i oni dokazuju da ga veoma privlači. Uspaničen jer se našao u ćošku, Aleksandre se pretvara da treba u kupatilo, ali zapravo odlazi do najbliže apoteke i kupuje prašak za spavanje koji sipa u Fanfanino piće. Kada Fanfan počne da se osjeća pospano, Aleksandre je odvodi svojim kolima. Sljedećeg jutra Fanfan se budi na plaži i iskoristi priliku da se kupa u samo donjem vešu. Misleći da je to znak da Aleksandre više neće igrati igrice, ona ga također zamoli da joj utrlja kremu za sunčanje na leđa, podižući napetost među njima. Kada se Aleksandre sprema da popusti i konačno poljubi Fanfan, iznenada ih prekida Lora, koja pokušava da bude spontanija kako se Aleksandru sviđa. Ona donosi velike vesti, pripreme za njihovo venčanje su završene i što je najvažnije, trudna je. Fanfan je očigledno uznemirena i ošamari Aleksandreja dok istovremeno čestita srećnom paru pre odlaska. Ovo uznemiruje Aleksandreja i Lora to primećuje, što ju je nateralo da napravi scenu i poželi da je Aleksandre zaista vara kako bi stvari među njima bile jasnije, jer ona ne može da razume šta on zaista želi. Nekoliko dana kasnije, Fanfan je i dalje uznemirena i zbog ovog užasnog raspoloženja ona pada na ispitu. U međuvremenu, Lora slučajno zamoli Aleksandreja da uzme nešto za svoje mesečne obaveze u prodavnici i nema drugog izbora nego da prizna da zapravo nije trudna. Bila je to laž koju je izgovorila na plaži jer se uspaničila. Lora insistira da ovaj brak neće uspjeti ako se Aleksandre ne odluči, tako da Aleksandre zvanično otkazuje venčanje bacajući pozivnice u kanalizaciju. Nakon toga, on kreće u potragu za Fanfan i zatiče je kako ulazi u autobus za Italiju, pa juri za njom u nameri da razgovara. Međutim, na sljedećoj autobuskoj stanici on se uplaši i ne ulazi. Nešto kasnije, Aleksandre deli svoje frustracije sa Ti, objašnjavajući da želi da živi sa Fanfan, ali ne želi dosadnu rutinu koja dolazi sa tim. Kada Ti ističe da Fanfan neće večno čekati i da će se ona vratiti sa odmora za 10 dana, Aleksandre upadne ideja da će iskoristiti tih 10 dana da kupi stan pored Fanfaninog, uredi ga da liči na njen i instalira jednosmerno ogledalo. Na ovaj način on može da je gleda i pretvara se da žive zajedno, a da to zapravo ne rade. Plan funkcioniše i kada se Fanfan vrati u Pariz, Aleksandre svakodnevno uživa u njenom društvu, a da ona ne zna. Jednog dana, Fanfan ga zove da se izvini za šamar i zamoli ga da izađu na ručak sa njenim dedom i bakom, prihvatajući da budu samo prijatelji. Međutim, kada se sretnu, Aleksandre je šokiran otkrivši da i Paul ide sa njima jer se sada zabavlja sa Fanfan. Aleksandre se pretvara da je srećan zbog njih, ali je očigledno ljubomoran, osjećajući se kao na ražnju. Kada Paul ode u toalet, Aleksandre odmah kaže Fanfan da je raskinuo sa Lorom, ali Fanfan odgovara da je prekasno za njih. Tokom ručka sa Ti i Mod, Paul objavljuje da će se on i Fanfan venčati, što još više pogoršava Aleksandreovo raspoloženje. Kasnije uveče, kada se Aleksandre vraća u stan, počinje da pakuje svoje stvari, misleći da je izgubio šansu sa Fanfan, da bi se zaustavio kada je video kako se svađa sa Paulom sa druge strane ogledala. Ispostavilo se da se oni zaista ne zabavljaju, sve je to bio Fanfanin plan da učini Aleksandreja ljubomornim, a čak se i Mod poigravala. Paul zaista želi da bude sa Fanfan, ali ona ga odbija, terajući ga da se zapita zašto ona stalno razmišlja o Aleksandreju kada se ponašao kao kreten. Fanfan priznaje da je i ona mislila loše o Aleksandreju, dok nije saznala da joj je pomagao oko kirije, dokazujući da ima dobro srce. U međuvremenu Ti govori Mod za Aleksandreovo jednosmerno ogledalo, navodeći je da obeća da neće reći Fanfan za to. Mada ipak ne drži reč i sljedećeg dana, Fanfan se vraća u svoj stan znajući ko je sa druge strane ogledala i zahtevajući objašnjenje.
Govoreći dovoljno glasno da se čuje kroz ogledalo, Aleksandre priča Fanfanu o tome kako je jurio autobus i nekim lošim uspomenama iz detinjstva u vezi sa sopstvenom majkom, koja bi svake noći imala drugog muškarca u svojoj sobi. Odrastao je misleći da će ljubav uvek postati takva, što je navelo Fanfan da objasni da to nikada neće biti slučaj sa njom. Ona poljubi ogledalo i čak prisloni svoje telo na njega, govoreći Aleksandre ukoliko joj je potreban, ali kada Aleksandre odgovara samo dodirom ogledala, Fanfan ga podsjeća da to nije dovoljno. Umorna je od igrica, pa Aleksandre ima vremena do 10 uveče. Da dođe u njen stan ili je više nikada neće videti. Sada znajući šta da radi, Aleksandre odlazi u bar da sabere misli i propušta rok. Kada se vrati u stan, otkriva da je Fanfan otišla i da je ostavila samo pismo u kojem kaže da će se ponovo ujediniti sa svojom sestrom. Očajnički želeći da ispravi stvari, Aleksandre zove Mod da pita za ovu sestru i saznaje da je mrtva godinama nakon što je skočila u reku. Pod pretpostavkom da će Fanfan učiniti isto, Aleksandre se rasplače dok se seća njihovog zajedničkog vremena i shvata da mu zapravo ne bi smetalo da bude oženjen sa Fanfan. Njegovo tugovanje iznenada prekida čudna buka koja dopire iz njegovog stana, to je Fanfan koja razbija ogledalo i metaforički zid između njih. Par se konačno zagrli i poljubi, dok Fanfan objašnjava da će ona dodati novi rok i sada Aleksandre ima vremena do 10 ujutru da je vrati, što Aleksandre radi sa velikim žarom. Hvala na gledanju. Ukoliko želite da podržite rad kanala i vidite još ovakvih videa, zapratite film ukratko.